sponsor emisije. Monster Energies Srbija. Dobrodošli još jedno izdanje emisije Motorteka za sezonu 2012. Danas smo za vas pripremili jednu veoma bitnu temu, a to je kako doći do vozačke dozvole A kategorije. Imaćemo dosta i zanimljivih gostiju, dosta interesantnih tema, pa da krenemo. Evo nas u Ministarstvu unutrašnjih poslova, u Policijskoj upravi za grad Beograd i danas ćemo pokušati da razjasnimo sve bitne elemente vezane za dobijanje vozačke dozvole A kategorije. Pa da krenemo. Evo nekih od uslova za dobijanje kategorije, od kojih su najznačajniji starosni uslovi. Kategoriju AM čine mopedi, laki tricikl i laki četvorocikli i može imati lice koje je navršilo 16 godina života. Kategoriju A1 čine motocikli čija radna zapremina motora nije veća od 125 kubika i snaga motora ne prelazi 15 kW. Može imati lice koje je navršilo 16 godina života. Kategoriju A2 čine motocikli čija snaga nije veća od 35 kW i može imati lice koje je navršilo 18 godina života. Kategoriju A čine motocikli i teški tricikli čija snaga motora prelazi 15 kW i može imati lice koje je navršilo 24 godine, odnosno najranije sa 20 godina ako su sa 18 godina stekli A2 kategoriju. Možete nam reći kakva je procedura za dobijanje A kategorije kada neki od naših budućih kolega dođe kod vas u Ministarstvu unutrašnjih poslova? Kada dođe, znači, u Ministarstvo unutrašnjih poslova, konkretno ovde u Ljermontu, znači Policijska uprava za grad Beograd, podnosi se jedan zahtev za dobijanje L tablice i prilikom podnošenja zahteva kandidat mora da ima uredno i overeno lekarsko uverenje, zatim uplaćuje takse. Jedna taksa ide na žiro račun Ministarstva unutrašnjih poslova, Policijske uprave za grad Beograd. To je taksa za korišćenje L tablice i ona iznosi 420 dinara po danu, odnosno to iznosi ukupno 10.500. Druga, je dužan 25 dana da... 25 dana je dužan da koristi tu L tablicu prilikom obuke. Zatim imamo uplatu Republičke administrativne takse. To je ukupan iznos od 580 dinara. Taksa na zahtev i taksa na tu potvrdu. Zatim od dokumentacije mora da priloži i naravno važeću vozačku dozvolu, zatim važeću saobraćajnu dozvolu od tog motora na kojem bi se obučavao i eventualno ukoliko motor nije registrovan na kandidata koji treba da se obučava, mora da podnese i ovlašćenje da može da koristi taj motor. Na ovlašćenju mora da bude navedeno da se ovlašćenje izdaje u svrhu obuke i polaganja vozačkog ispita A kategorije. Budući vozač motocikla je dužan da drži L tablicu 25 dana. Šta se dešava ukoliko to traje duže? Ukoliko prekorači taj rok. Potvrda se daje za korišćenje L table u vremenskom periodu od 25 dana i kandidat je obavezan da u tom roku vrati. Znači, mi gledamo da vraćanje L tablice pada u radne dane kada i radi Ministarstvo unutrašnjih poslova. Ukoliko kandidat prekorači taj rok, potvrda mu ne važi. Naravno, ukoliko se taj kandidat zatekne prilikom upravljanja motornim vozilom u saobraćaju na putu, on je izvršio prekršaj. Prekršaj je neposjedovanje vozačke dozvole, odnosno neposjedovanje kategorije u vozačkoj dozvoli. To je, slažemo se, veliki prekršaj, tako da savjetujem kandidatima da ne upravljaju motornim vozilom u saobraćaju na putu, a da nemaju kategoriju koja je potrebna da bi upravljao tim vozilom. Ukoliko kandidat prekorači rok za vraćanje L table, naravno on plaća taksu za korišćenje te L table, a to je taksa od 420 dinara po danu. Što se tiče AM kategorije, koji trenutno uslovi važe za polaganje?
AM kategorija se polaže na način kako se polagalo poznavanje saobraćajnih propisa po starim uslovima, odnosno po starom zakonu o bezbednosti saobraćaja, tako da kandidat polaže klasična dva lista testova i prilikom podnošenja zahteva za vozačku dozvolu on dobija samo AM kategoriju. Nakon dobijanja potvrde da je kandidat vratio L tablu, dakle, nakon završavanja obuke od 25 dana u praktičnom upravljanju motociklom, kandidat ide naravno u autoškolu, podnosi zahtev za polaganje vozačkog ispita. Dakle, prvo se polaže teoretski deo vozačkog ispita, a nakon toga i praktični. Zavisno od starosne granice koja znamo kakva je prema novom zakonu o bezbednosti saobraćaja, da li kandidat može krenuti ranije sa obukom? Naravno, znači novi zakon o bezbednosti saobraćaja predviđa da kandidat godinu dana pre nego što stekne pravo da polaže vozački ispit, može da krene sa obukom. Gospođo Babović, vozačka dozvola A kategorije će se izdati licu ukoliko su ispunjeni odgovarajući uslovi. Možete nam reći koji su to uslovi? Uslovi da ima prijavljeno prebivalište na teritoriji grada Beograda ili da ima odobren boravak duži od 3 meseca, podrazumeva važeću ličnu kartu ili taj, da kažem, podatak o odobrenom boravku, dokaz o odobrenom boravku, zatim uverenje o zdravstvenoj sposobnosti za kategoriju za koju se zahteva dozvola i uverenje o položenom vozačkom ispitu. Troškovi administrativne takse i troškovi izrade vozačke dozvole, što ukupno iznosi, sad ću vam reći, znači administrativna taksa je 580 dinara, a troškovi i sama vozačka dozvola su 800 dinara, što ukupno čini oko, sa provizijom banke, oko 1400 i nešto dinara. Često se postavljaju pitanja oko procedure pranja zaštitne kacige. U današnjoj emisiji pokazat ću vam nekoliko osnovnih tipova pranja. Pre svega imamo pranje spoljašnjosti kacige, pranje unutrašnjeg dela kacige i pranje vizira. Da ne bi došlo do neke greške, sad ćemo pokazati kako se to radi. Prvo, skidamo vizir sa kacige. Na viziru se vrlo često mogu naći bube, motociklisti znaju šta to znači prilikom svake vožnje i vrlo je bitno da ga perete na sledeći način. Uzmete jednu običnu mikrofiber krpu koja nije gruba, potopite u vodu odsedite je i uvijete vizir sa njom. Ovako ostavite da ostoji neki desetak minuta. Nakon tog vremena skinete, samo pređete, sve će se odmah skinuti, pređete sa unutrašnje strane i nakon toga suvom krpom pređete sam vizir. Ništa više od ovoga nije potrebno, nikakvi sunđeri, nikakve agresivne stvari, jer može doći do stvaranja holograma na samom viziru koji noću mogu ugroziti vašu bezbednost pošto se svetlost razliva. Pranje unutrašnjeg dela kacige. Većina kaciga, full face i homologovani kaciga, ima sistem da se svi ovi zaštitni delovi unutra skidaju, pa ćemo ih i mi skinuti. Budite jako oprezni, pogledajte ta mesta gde su kopče. I ono što je vrlo bitno za bezbednost, pogledajte, svaka prava kaciga ima ovde oznaku 20 mm, to znači da je debljina ovoga sloja i to je ono o čemu smo već pričali, da vam štiti glavu, odnosno mozak, unutra, zato što stvara apsorpciju.
budete jako oprezni da skidate ove delove koje ulaze u žlebove, da ih ne polomite. Evo, to su ti unutrašnji delovi. Ovo je prilično prljavo, zato što je već jednu sezonu korišćeno. I sada pogledajte najjednostavniji način kako se ovo čisti. Ukoliko ima dlaka, ostataka od kose, prvo njih skinete suvom krpom na ovoj kacigi, odnosno zaštiti to nema. I nakon toga uradite samo sledeću stvar. Uzmete neki pH neutralan šampon, njega sipate u posudu sa mlakom vodom, potopite ovaj jedan deo, samo ga lagano prođete, jednostavno ga iscedite. I to je to. Znači, ne stavljate previše šampona u njega. Ovaj deo se stavi na sušenje, tako uradite i sa svim ostalim delovima. Nakon toga potrebno ih je, možete i brzo osušiti na nekom ventilatoru. Prilikom pranja spoljašnjeg dela kacige, takođe veliki broj buba i instekata se nakuplja na ovom prednjem delu ovde. Ono što treba da uradite je slična procedura kao i sa vizirom, da se potopi mikrofiber krpa u vodu, odcedi se, i stavi se preko same kacige. Pre toga potrudite se da svi otvori za ventilaciju na kacigi budu zatvoreni kako voda ne bi ulazila unutra slučaj. Odstoji nekoliko minuta. Nakon ovoga skinemo. Pređemo lagano sa istom krpom i svi insekti i prljavštine će nestati sa same kacike. Mi danas nećemo prati, postoji mogućnost da perete i šamponom, ali morate biti jako obazrivi da sunđer koji koristite ne bude abrazivan. Nakon toga uzmete jedan običan štapić za uho i sve delove, posebno onda gde staje vizir, pređete sa njim. I ove delove gde se nalaze otvori za prodor vazduha i difuzori. Nakon toga kacigu samo ispolirate mekom krpom, mikrofiber. I to je to. Ukoliko postoji potreba, možete naprskati i sredstvom za poliranje, a morate posebnu pažnju obratiti na to da to ne radite ukoliko je kaciga mat boje. I na kraju evo još par bitnih savjeta koje treba da znate. Nikada kacigu ne držite na ogledalu mopeda ili motocikla, zato što možete oštetiti unutrašnji deo stiropora. Takođe kaciga može pasti sa ogledala. Nikada rukavice u kacigu, zato što na njima ima ostataka goriva i znoja. To može oštetiti unutrašnjost kacige i može vam iritirati lice. I uvek nosite odgovarajuću potkapu i nikada ne menjajte kacigu sa kolegama zbog znoja i iritiranja kože. Bezbednost saobraćaja i zdrav život. Od ove emisije Motorteke pokušat ćemo zajednički sa našim sportistima da nađemo vezu između ove dve stvari. Sa nama je danas i Zorana, pre svega naš motociklista. Zorana, hoćeš nam se predstaviti? Naravno. Ja sam Zorana Vučković, zaštitno lice Ultimate Nutrition kompanije, koja je inače američka kompanija i bavi se suplementacijom, odnosno dodacima ishrani. Ja sam dugo godina u svetu fitnessa, napravila sam i jedinstven program koji se zove po mom imenu Zorana Perfect Diet,
tako da i o tome ćemo imati više reči malo kasnije. Zorana, koncentracija je jedan od vrlo bitnih faktora kod vožnje motocikla. Neke naučna istraživanja su pokazala da je znatno, znatno veći stepen koncentracije potreban motociklistima nego ostalim učesnicima u saobraćaju. Šta možemo našim dragim kolegama da preporučimo za poboljšanje koncentracije, a samim tim i za bezbedniju vožnju? U širokoj paleti Ultimate Nutrition kompanije postoji jedan proizvod koji je sjajan i zove se Pure Muscle Carbs. To je ovaj proizvod. Između ostalog, svako ko se bavi nekim napornijim aktivnostima, između ostalog naravno i sami motociklisti, oni su izloženi i zaista jako, jako napornim i dugim vožnjama. I zbog toga često se zna ona rečenica da treba uzimati vodu naravno pre nego što se uopšte osjeti žeđ i potreba za vodom, jer sama ona navodi i na dehidraciju i na malaksalost. Ovo je proizvod koji je baš tu malaksalost može da nam povrati na jedan zdrav nivo, da možemo da nastavimo da funkcionišemo i da budemo mnogo oprezniji pri vožnji. Da li bi nam još nešto preporučila što je slične namene? Rado. Motociklistima je jako neophodno, između ostalog, znamo svi da stradaju zglobovi pri vožnji i da se svi mi jako žalimo na to. Ovdje je Joint Renew, tako se zove proizvod, koji je odličan za obnovu i hrskavice i zglobova i svih mišićnih vlakana. Tako da je jedna sjajna stvar i kao prevencija se može koristiti, što je jako dobro. Zorana, evo nas i pored tvog mopeda. Reci nam šta najčešće voziš kada krene sezona. Najčešće leti vozim ovaj moped, ali jako često znam leti da vozim i Vespu. A da li znaš kada je napravljena prva Vespa? Nisam sigurna. 1946. godine. Znam. A sada nam reci koliko je zapravo bitno biti fizički spreman kada se vozi moped. To ću sad da ti pokažem. Idemo. Idemo. Zorana, je li imamo neku poruku za pre svega tvoje koleginice i za mlade vozače motocikala i mopeda kod nas u Srbiji? Naravno, da. Obavezno da nose odgovarajuću opremu, uz obaveznu kacigu i naravno da vode računa o sebi. Hvala ti puno. Nema da čujem. U današnjoj emisiji vam predstavljamo jednu vrlo bitnu stvar za vozače i suvozače, to je ranac. Pošto se zna da na motociklu ili na mopedu nema mnogo prtljažnog prostora. Pogledajte šta sve može da stane u ovaj ranac. Naravno da se motociklisti osveže. Jedan monster. Pored ovoga imamo još niz pregrada u koje može stati dosta sitnica koje motociklistima znače. Ali ono što je najbitnije za bezbednost, pogledajte, to je zaštitna takozvana kornjača koja čuva leđa motociklista. Ovde imamo
i deo za naočare. Imamo deo gde možemo staviti slušalice, naravno, na jedno uvo, ukoliko se telefon uključi. Može se staviti i laptop, kao što je predviđeno, telefon. Imamo čak i izlaz za slušalice. Svi znamo za onaj problem šta raditi sa kacigom kada parkirate vaš motocikl ili moped. Kaciga može stati u ovaj ranac, ali naravno uvek gledajte da je stavite u zaštitnu torbicu. Sad ćemo prikazati koliko je zapravo ranac otporan na klizanje, odnosno habanje. Evo Ivan priprema sajlu za automobil. Unutra ćemo da ubacimo jedan omanji kamen od 10 kg. I on je spreman. U prvom delu vezaćemo ga za automobil i ovde van javne saobraćajne površine ćemo džipom vući ranac, pa da vidimo šta će se desiti. Oba. Zbog ove kornjače pozadi smatramo da oštećenje neće biti velika, ali imajući u vidu bezbednost vozača, ovo je jako bitan test. Krećemo. Peđa, hoćemo li? Ovako se nešto vrlo često desi i prilikom pada motocikla, da dođe do klizanja ranca. Sada ćemo vidjeti kakva su zapravo oštećenja lanca. Evo pogledajte, ništa previše ozbiljno, ni sa ovolikom težinom mu se nije desilo. Sve je ostalo tvrdo i na svom mestu i što je najbitnije, bezbedno za vozača ili suvozača. Sada ćemo uraditi jedan malo jači test da vidimo kako će se ponašati. Ivane, jesi spreman? Sljedeći test. Ivan će sesti na ranac, dodatno ćemo ga opteretiti da vidimo koliko može da izdrži. Ivan je spreman. Ivan ima odgovarajuće protektore, tako da će biti bezbedan na rancu. Za njega smo spremili nešto posebno, Pavlovićevo mast, ako test ne uspe. Idemo, Peđa. Sada ćemo da vidimo šta se zapravo desilo sa rancem. I pored ovog kamena od 10 kg, sigurno, i dalje njegovih 70 i nešto kilograma, jeste procepan dosta, ali dalje pogledajte koliko delova ima do totalnog procepa ranca, odnosno ovo bi ga sigurno zaštitilo i pri najgorim nezgodama. A sada test sa vozilom koje je teško preko 2 tone. Pogledajte koji je motor unutra, da vidimo šta će biti sa rancem. Peđa, može? Oštećene su plastike. Jedan deo ranca nedostaje, ali i dalje je ostao kompaktan. Iako smo ga dovoljno testirali, ova pregrada je ostala skroz neoštećena. Sada ćemo ubaciti jednu sivu majicu na kojoj će se vidjeti da li je mokra ili ne.
idemo na jedan odličan test ovde, da vidimo šta će se desiti. Koliko je otporan na vlagu. Majica je skoro skroz suva. Evo nas u još jednom Monster testu. Danas imamo jedan izvanredan KTM motocikl. Sa nama je i Miki. Miki, hoćeš li se predstaviti našim gledalcima? Sam Miroslav Milović iz Obrenovca. Vozim KTM Duke 690, zadovoljan sam motorom, ovde sam veliki ljubitelj motora. Miki, reci nam, zašto baš KTM? KTM je specifičan motor, drugačiji od, na primjer, R motora ili ostalih, jednocilindraš je. Ima malo jače vibracije, ali je zato mnogo na gasu, žustriji. Po krivinama se mnogo više, na primjer, obara od R motocikla, mnogo je bolji za stazu, zahtevnije za vožnju. Jel bi ga preporučio nekome ko... Naravno, preporučio bi ga svima, svem početnicima. Ne, treba dosta više iskustva za vožnju nečeg ovako. Iskustva i snage za ovaj motor i nije za početnicima. KTM se sa ovim modelom ozbiljno pripremio za borbu sa konkurencijom. Novi Duke ima više snage, manju masu i ABS sistem za bezbedno zaustavljanje kao standardnu opremu. Sa 70 konjskih snaga, jedan je od najsnažnijih jednocilindraša na tržištu. Pored velike snage, odlikuje ga i odlična udobnost, koja je postignuta maksimalnim smanjenjem vibracija karakterističnim za jednocilindraše. Ovaj motocikl će vam pružiti vrhunski užitak u svim uslovima vožnje, kako na trkačkoj stazi, tako i po gradu. Dužina traga kočenja KTM-a pri brzini od 50 km na čas je 9,2 metra. Dužina traga kočenja pri brzini od 100 km na čas je 29 metara. I reci nam za sam kraj, imaš li neku poruku za naše mlade vozače? Bilo koji motor da je u pitanju, dalje skuter ili R1, bilo koji, znači kaciga na glavu, po mogućnosti jakna, pantalone, znači sva oprema zaštitna.
pa onda tek da se izađe. I lagano sa gasom, posebno kad su ovakvi motocikli u pitanju. Miki, hvala ti puno, a mi za tebe od našeg sponzora Monstera imamo jedan lep Dux. Hvala, Vlado. Od ove emisije Motorteke tražimo za vas najbolji odnos kvaliteta i cene za mopede i motocikle. Ovaj put pozivamo i sve uvoznike, ukoliko imaju svoje modele, da ih predstave. Danas vam predstavljamo prva dva modela. Prvi moped koji vam predstavljamo je Geely Q13, koji je odličan za početnike. Svojom malom težinom i lakoćom upravljivosti, ovaj moped predstavlja pravi užitak u gradskim uslovima vožnje. Na to također treba dodati i potrošnju goriva koja iznosi 1,7 litara na 100 km. Ovog mališana pokreće agregat zapremine 50 kubika koji razvija 5 konjskih snaga, a cena je 65.000 dinara. Q44 predstavlja veoma atraktivan moped koji karakterišu oštre linije i sportski izgled. Pokreće ga četvorocilindrični agregat od 50 kubika i 6 konjskih snaga. Za dobro upravljanje posjeduje točkove od 12 cola, dok za bezbedno zaustavljanje na prednjem točku koristi dobre disk kočnice. Potrošnja ovog mopeda u gradskim uslovima iznosi svega 2 litra na 100 pređenih kilometara. Cena ovog modela iznosi 59.900 dinara. Oba ova modela možete naći u izložbenom salonu Frenki Motorsa u Radničkoj ulici broj 51, blok broj 7. Emisiji Motorteke nastavljamo sa popustima za kolege vozače motocikala i mopeda i evo nas u jednom kultnom beogradskom restoranu, odnosno pravoj kafani kod Papka. Sa nama je i Sandra. Sandra, šta možeš da nam kažeš o vašem restoranu? Pa evo, recimo da krenemo od početka, znači pošto eto, imamo i našu proizvodnju mesa i prerađevine od mesa, samim tim to nam daje malo bolje pozicije u odnosu na ostale restorane u gradu, tako da možemo pružiti povoljniju cenu, a samim tim i kvalitet. A posebnu pogodnost koju pružamo, znači, vašim gledalcima, mislim na motocikliste, znači imamo i jedan, kao da kažem, fast food sa specijalnim parkingom gde mogu bukvalno motorom prići do šaltera i uzeti svoju hranu. Onako baš prava stvar. Znači svako ko dođe, donese kacigu, ima taj popust. Naravno. I naravno u restoranu još mnogo popusta koje će moći da se uvere kada dođu u sam restoran. Šta još restoran nudi sami? Pa, pored ovih svih lepih svačica koje smo nabrojali, znači radimo i kućnu dostavu na adresu u celom gradu, a i pored mesa, koje nam inače osnovna delatnost, imamo jako veliki izbor kuvanih jela, nekih naših tradicionalnih srpskih tipa, čorba s pasulj, škembiću, saftu. Sve ono što motociklisti vole. Ajmo još jednom samo da kažemo koja je adresa restorana. Zaplenska 43. Hvala puno. Hvala vama.
Bilo je to sve za ovo izdanje emisije Motorteka. Nadamo se da ste dobili dosta korisnih informacija. Do sledeće emisije želimo vam bezbednu vožnju. Vaše predloge, sugestije, pitanja kao i video materijale možete slati na e-mail motorteka@live.com.